Ko je ova? Djeca, tišina. Ovo je naša nova učenica, Una. Budite dobri prema njoj. Ne želimo da se osjeća nelagodno. Ćao svima, kao što ste već čuli, ja sam Una i mislim da ćemo biti super prijatelji. O, vaše veličanstvo, već smo se raširili ovdje, ha? Una, možeš sjesti pored Sare. Hvala. Ćao Uno, ja sam Sara. Ćao, drago mi je. I meni također. Mislim da ćemo biti super prijateljice. I ja to mislim. Una, drago mi je što ste stekla novu prijateljicu. Ali molim, pričajte posle nastave. Imamo veoma važnu lekciju. Raja, jeste čuli da je došla nova princeza u školu? Joj, Joka, tek je danas došla u školu. I po čemu je princeza? A što je ti braniš? Ma vala baš, ona nije kao mi. Ajde, bogati, pa po čemu je ona drugačija? Šta, babo, čemu? Gledaj kako je se obukla kod da je sa modne piste izašla. A gledaj telefona. Telefon, šta ti i ja imamo? Nemamo ništa naspram njih. I ti šta, babo, čemu? A zato je ranca Sara pristaje strašno. Taman da se igraju čajanki sa princezom. Mada, bojim se da će se ovo igri neko opet danas. Ma glupi dječac, ne slušaj. Saro, nemoj tako, mogu da misle meni šta god hoće. Ma šta nemoj, treba ih jednom lupit metlom po glavi pa da znaju šta upetaju. Ćao, ja sam Ela, ovo su Lana, Selma i Leila. Dobrodošla, nadam se da će se dobro uklopiti u našu školu. Hvala vam, cure, drago mi da sam vas upoznala. Odakle dolaziš? Odavde sam, samo sam išla u drugu školu. Pa šta te dovodi u našu školu? Pa, kako je moja prošla škola bila privatna, temu je bila jako teško steći prijatelje. Sve što oni žele jest da im se diviš. I kako moji roditelji često putuju, jako mi fale stari prijatelji. I tako sam se našla ovdje. A, znači tražiš prijatelje? Da, da, i upravo sam vas našla. Naravno, možeš računati na nas. Svakako, tu smo i za druženje i za domaći. Ma hajde, pusti njih, idemo na hemiju. Pokazat ću ti gdje je kabinet. Ovo mi se nešto ne sviđa. Sigurno su nešto smislile. Treba malo pripazniti. Jadna Una, ne zna ni s kim se šita. Cure, jeste li vidjela novu učenicu? Da, bogatašica. Čula sam da ima neki super skup telefon. Mogla smo da sredimo da ga više nema. To zvuči kao dobra ideja, ali kako ćemo to da uradimo? Moramo biti pametne. Prvo moramo saznati gdje čuva telefon. Sljedeći čas je tjelesni. Sigurno će ga ostaviti u slačionci. Odlično, onda ćemo to uraditi tada. Sara će biti jako ponosna na nas. Bićemo Unine nove prijateljice. Ej, evo i dolazi je. Ćao, cure. Una, hoćeš li nam se pridružiti u klupi danas? Zbilja volimo nove ljude. Reci nam nešto o sebi. Wow, kakav telefon. Otkud ti? Jučer sam ga kupila. Nevjerovatan je telefon. Najnoviji model. Stvarno? Daj da vidimo što može. Odličan je. Malo ćemo ga posuditi. Nasam se, da li imate informacije za naš izlet? Imam, Faruk, i te kako imam. Izlet će se održati. Yes! To je djelo. U redu, djeco. Ja sada moram izaći na par minuta, a vi budite mirni. I nikako ništa ne dirajte. Hemija je jako opasan predmet. Ma nećemo, nastam se, ništa ne brinite. Ljudi, šta mislite da nam malo idemo da eksperimentišemo dok razrednica nije tu? Zvuči super, šta nam je plan? Šta mislite da možda malo ne provetice promučkamo? A to nije ništa opasno. Ma jogba, sad ćeš vidjeti. Joj, vidi ovo. Ovo se treba valjda otvoriti. I negdje nasuti. Ajde, bam, brže imam. Jo, pa šta uradiš ti normalan bol? Pa nisam htio, pa sam rekao da je opasno. Šta pa, svijete za te razrednice. Šta se ovdje dešava, šta vi radite? Ništa razrednice, samo smo malo eksperimentisali. Ma šta ste eksperimentisali, daj da vidim ruku. Idemo odmah da te previjemo, a vi svi ostali odmah na mjesto. Thank you.
Rade, sada možeš na mjesto. Tvoja ruka će biti bolje. Hvala. Zike, jes dobro? Ma dobar sam, evo. Samo malo peči. Slušajte, djecu, ovakve stvari se ne smiju ponavljati. Eksperimenti u laboratoriji su ozbiljni, a miješanje opasnih tvari može uzrokovati ozbiljne povrede. Sada ćemo razgovarati o posljedicama vaših postupaka. A dobro, pedagogice, nisam znala da će toliko daleko otići. Misli ili ne, važno je shvatiti da moramo biti odgovorni. Dobro, vidim da ste shvatili ozbiljnost situacije. Sada ćemo vam oprostiti i nećemo vam smanjiti vladanje. Nadam se da nećete ponavljati više ovakve greške. U redu, djeco, sad možete na čas tjelesnog. Naravno da vrijedi. Draga Saro, nema mi nigdje telefona. Gledam tuda, ali ga nije. Pa da ti nije u ruksa. Šta je bilo, Una? Nemam mobilno. Sve sam pregledala, ali nema. To je grozno. Moraš prijaviti nestanak. Una, moraš do direktorice. Prijavi odmah. Djeco, direktorica ima nešto da vam saopšti. Unin telefon je nestao, a ja očekujem odgovornost i suradnju svakog od vas, kako bismo ovo riješili i vratili telefon vlasnici. Kako to mislite? Znači da je nestao, a Una ne može da ga pronađe. Ako odmah ne vratite telefon, svi ćete snositi posljedice, a to znači da nema izleta. A te? Te više. Sam ja prišla. Imate rok do kraja dana. Ukoliko ne vratite Unin telefon, svi ćete biti odgovorni za to. Ovo je glupost. Sad zbog princeze ne možemo ići ni na izlet. A fakat, bani dževezi. Aj stvarno, sad recite ko je uzeo telefon. Mislim da bi krivci sam trebali priznati. Tako je, ne trebamo svi ispaštati. Hajde, fino, pametnice, idite i prijavite svoje zlodjelo. Ma o čemu ti to govoriš? Dobro, vi znate o čemu mi govorimo, o Uninom telefonu. Nismo htjeli da ovako ispadne. Što ti to govoriš, Ana? Lili, dosta je, moramo priznati istinu. Una, imamo nešto da ti kažemo. Rekao sam ja da će se danas neko opeć na čaju s princezom. A šta opeć? Pogledaj Ziketa, spržen! Samo je njega spržila hemija, ne princeza. Dobro, djeco, danas smo imali strašan dan, ali važno je da smo naučili da se suočimo sa pogreškama. Htjela bih pohvaliti Lili i Emu što su priznale svoju grešku i vratile telefon Uni. Bilo je hrabro priznati svoje greške. Tačno tako. Biti iskren i preuzeti odgovornost za vaša djela je jako bitno za vaše odrastanje. Una, vjerujem da si razumjela njihovo izvinjenje. Da, razrednice, oprostila sam im, svi griješimo. Lijepo je to čuti. Hvala svima vama na iskrenosti i hrabrosti danas. I naravno, ići ćemo na izlet.